Kada smo ovde 21. razgovarali u oči vašeg polaska za Minhen, nekako se osetilo raspoloženje i nestrpljenje u redovima, s obzirom na to da, ja sam malo razmišljao, ne sećam se da je nekad neka pirotska selekcija imala ovo što ste ostvarili kada su u pitanju kadeti i juniori. Vratili ste se puni utisaka. Da, vratili smo se puni lepih utisaka. Bilo je predivno gostovanje u Minhenu. Dočekani smo tamo od ljudi iz Bajerna vrhunski. Sve je bilo organizovano maksimalno dobro. Što se tiče smeštaja, putovanja između hale, smeštaja, odlaska u neke obilaske. Sve nam je izašlo u susret Lola Kostić, Oliver Kostić, koji je bio sa nama bukvalno svih četiri dana koliko smo bili tamo. Omogućio nam je sve, pokazao sve, kako da se snađemo i sa njim i bez njega, tako da je bilo odlično sve organizovano. Ajmo najprije o onom sportskom delu, ono što nas je prijatno iznenadilo dok smo dobijali tvoje informacije izveštaje, da su se naši juniori i kadeti tamo pokazali izuzetno dobro i predstavili ne samo pirotsku košarku, već i srpsku košarku na pravi način. Tako je. Kada smo krenuli u Minhen, razgovarali smo sa trenerima u avionu, nismo znali kakve su selekcije Bajerna. Mislili smo, s obzirom da je to klub na jednom evropskom nivou, da će biti problem za nas da se suprotstavimo tim ekipama. Međutim, odmah posle prve utakmice, kada su kadeti odigrali svoju prvu utakmicu u hali, oni su dobili tu utakmicu, mi smo videli da mi možemo da pariramo Nemcima, Bajernu, a posle još juniorska, gde se igra malo jača košarka, bila utakmica, sve su utakmice, znači bile prave prvenstvene utakmice. Bajern je sastavljen, od samo Nemaca koji žive u Minhenu, kao što je slučaj kod nas, sastavljen je od reprezentativaca raznih zemlja, tu imamo reprezentativaca Rusije, imamo iz Austrije, odličan igrač, imamo reprezentativce Nemačke, imamo jednog našeg dečaka koji je poreklom Piroćanac, zapravo majka je Piroćanka, otac iz Makedonije, 16 godina, 206, savršeno talentovan. Tako da je Bajern baš dobra ekipa. Jeste da su njima falila ta četiri reprezentativca koji su otišli sa svojim reprezentacijama na pripreme za juniorsko prvenstvo Evrope, ali i pored toga oni su jedna izuzetno dobra ekipa i mi smo imali šta da vidimo od njih i šta da naučimo tamo. Dobro, sve ukupno, rekao bih, s obzirom na to i šta ste videli i šta doživjeli, ti rezultati možda mogu da budu u drugom planu. Rezultati jesu u drugom planu, nama to nije bio prioritet kad smo krenuli. Nam prvenstveno je bio cilj da vidimo taj novi sistem rada. Taj sistem rada koji je, ako izuzmemo Zvezdu, Mega ili Partizan u Srbiji, gde se to radi na takvom velikom, visokom nivou, nemamo drugog kluba gde možemo to da vidimo, naravno u rangovima takmičenja gde se mi takmičimo. Tako da nam to dobro dođe, jer smo sve pokupili kako njihov sistem rada taj. Evo sad ćemo pokušati to da prenesemo ovde u Pirot, kao što smo rekli. Šta karakteriše, recimo, te svetske timove? Pa karakteriše jedan odnos prema klubu maksimalno posvećen. Znači svi iz juniorske škole su posvećeni klubu. Tu radi se dva puta dnevno, radi se van terena, se dosta radi na trčanju, radi se u bazenu, ide se u sauni. Znači, potpuno jedan sistem, jedan kompletan zaokružen krug, gde oni su maksimalno posvećeni košarci, od bukvalno kada ustanu iz kreveta dok ne odu na spavanje, samo su posvećeni košarci. Sezona je završena, pretpostavljam da niste bili u prilici da vidite neki trening prvog tima. Da, nije bilo treninga, prvi tim je na odmoru, ali je dovoljno bilo. U principu oni imaju jedan sistem rada koji se zasniva da sve selekcije rade po istom sistemu. Znači, ako pioniri, kadeti, juniori i prvi tim rade po istom sistemu, da bi mogli da kasnije, kada oni prelaze iz generacije u generaciju, imaju kontinuitet i sve to uklope kad dođu ti igrači zreli za prvi tim. Verujem da su Kari, Marko i Lola bili ponosni onim što su naši pokazali. Da, baš... Mi smo ih obrukali. Ne, baš naprotiv, na kraju kada smo polazili, kada smo imali taj zadnje utakmice tamo, u hali se okupilo svi ljudi iz Bajerna, tu je bio Marko Pešić sa njima, bio je koordinator svih mlađih selekcija, bio je Lola Kostić i bio Andreas, to je čovek koji je posle Ulije Henesa, koji je zadužen za sve u Bajernu. Znači, Ulije Henes je onaj koji je predsednik kluba i fudbalskog i košarkaškog, a za košarkašku selekciju je zadužen taj Andreas.
posle te utakmice, poslednjim, ja sam razgovarao sa Oliverom Kostićem i on mi je baš rekao kako su ljudi oduševljeni. Oni su, iskreno, pošto mi dolazimo iz Srbije, iz malog grada, nisu znali kako ćemo i košarkaški, i ljudski, i u svakom smislu da se tamo, da postupimo, da se ponašamo tamo. I oni su izrazili izuzetnu zahvalnost, izuzetno zadovoljstvo što smo mi bili njihovi gosti i sada naravno očekujemo da to unapredimo i da to bude neka tradicija. Bilo je i pratećeg programa, obišli ste i... Bilo je, da. Allianz Arenu. Baš puno. Ja kažem momcima svaka čast. Imamo na telefonima aplikacije koje je beleženo koliko pređemo danas kilometara. Mi smo tog dana, u petak kad su igrane prve utakmice, od ujutru krenuli da obiđemo Allianz Arenu, da obiđemo centar. Posle utakmice baš smo sjeli sa Nenadom Đorđevićem iz sportskog centra i sa trenerima, gledamo da smo mi tog dana 17 km samo pešačili sa igračima, a oni posle toga igrali utakmice i nisu obrukali, nego čak su pružili svoj maksimum. Je li bilo na kraju nekih dogovora, je sad sledeći put vi kod nas i tako dalje, nastavak saradnje? Jeste, bila je priča. Mi smo naravno izrazili želju i da oni dođu u Pirot. S obzirom da mi sad u Pirotu imamo i smještajne kapacitete i halu, bazen, sve, znači što je potrebno za pripreme, za rad, baš bukvalno sve. I oni sve to znaju, pošto je njima to Lola i Kari Marko su sve preneli kako je stanje u Pirotu. I oni su rekli da bi voljeli da vrate nama gostovanje, a mi njima gostoprimstvo. E sad sve ukupno, ja sam o tome pisao, košarkaški klub Pirot je i ovim pokazao da je veoma ozbiljan klub, da imate sistem i to će sigurno biti veoma značajno i za dalje. Kako ne? Svako novo iskustvo, svako novo znanje nama znači. S obzirom da smo mi okupili u klubu svi koji razmišljamo isto. Znači, od predsjednika kluba do trenera, svi razmišljamo isto. Hoćemo da napravimo taj jedan sistem, da preslikamo taj evropski sistem, da donesemo ovde u Pirot, da prenesemo to ovde i unapredimo naš klub. E sad samo još jedno pitanje, ti si sportski direktor, kakva je situacija kada je prvi tim u pitanju? Nekako u Pirotu postoji nekakvo raspoloženje u smislu, e sad bi ovo sledeća sezona trebalo da bude naša. Pa dobro, mi od... Ne znam, to jeste sad težak zadatak za vas, ali... Veliki korak za nas u svakom smislu. Znači, ulazak u prvu ligu, znate i sami da je jedan veliki zalog za bilo koji klub iz nekog malog grada, ali eto, mi smo počeli da gradimo nešto, jednu pravu priču i sada pokušavamo da ove godine to unapredimo. Prošle godine je bilo odlično, znate i sami kako smo igrali dobro košarku, prvi tim pa i sve ostale mlađe kategorije. Sada bi bilo dobro da zadržimo tu ekipu koju smo imali i da na osnovu toga imamo neki kontinuitet za narednu sezonu, da pokušamo da uđemo u taj KLS, što bi bilo izuzetno dobro i za Pirot, a mislim i za košarku u Srbiji. Da se Pirot vidi na mapi, da bude tu gde treba da bude. O tome ćemo tek razgovarati. O tom potom. Sada nam sledi malo pauza, da odmorimo od košarke, pa ćemo kada dođe vreme tamo u avgustu da se okupimo, da vidimo ko nam je na raspolaganju, da razmišljamo eventualno o nekim pojačanjima, pa onda da pokušamo svi zajedno i sa našom divnom publikom, sa igračima, sa svim u klubu da napravimo taj istorijski uspjeh.